talentovanom gitaristu Đusija Kovača na samom početku pitali smo šta se dešava to novo u njegovom životu i gde je nestao svo ovo vreme. Svašta nešto, uvijek aktivan, uvijek spreman za nove neke izazove što se tiče muzike i pa jako mnogo toga se desilo da bi u kratkim crtama mogao da ispričam. Kako afirmisani, tako i neafirmisani muzičari, rado pozovu Ćusija da im odsvira nešto na albumima i pesmama koje sviraju. Pa upravo tako, ali šta ja znam, ja ono, uvek se odazovem kad je tako nešto u pitanju i uvek sam spreman i vrlo rado stvaram neka nova poznanstva sa kolegama i to me popunjava i to najlepše kad čovjek radi ono što voli. Kroz prozor moje duše sijat će da me nađeš kada od mene svi odustanu. Ti možeš da se vratiš tu, pamet kad se... Đusi kaže da je vreme pre bilo lakše i da je bilo mnogo drugačije, ali i povoljnije za zaradu. A šta vi mislite o tome? Pre je bilo lakše zato što... Možda, čini mi se, zato što je bila bolja situacija uopšte u društvu, financijska. I ljudi su mogli da priušte sebi da izlaze svakodnevno. E sad je to manje izvodljivo jer su financijska sredstva takva kakva su. I naravno da sad manje i mesta ima gde možda se svira svakog dana. Ga smiruje kada je svira. I pesme i muzika mnogo su interesantniji dok radi na svom muzičkom instrumentu, nego kada ih samo sluša. Ali bez obzira drugačije, možda ja neke stilove muzike ne volim da slušam, ali je drugačije kad uzem gitaru i kad sviram. To je nekako moj mir i kad uzem gitaru odmah, to je totalno smirenje. Kao da ste popili neke lekove za smirnu, znači ovo totalno se opustiš i jednostavno ne znaš za vreme i jednostavno vidi koliko je vremena prošlo, ono, kad uz gitaru ili isto tako uz balalajku, tamburu ili već instrumente koje sviraju.